Veoma brzo je počelo da se pominje tvoje ime, radi se o atletičarki o kojoj se govori i koja je već počela postiže dobre rezultate. I tebe ću naravno da pitam, kad si to odlučila, ti si u sportskoj porodici, tata je bio sportista, profesor fizičkog, kad si odlučila da uđeš u sport prvo, a potom u atletiku? I zašto baš u atletiku i zašto baš u hodanje? Ja sam trenirala od prvi razred karate kod Neše Đorđević, pa sam, kad sam čula za atletiku, ona je otvorila se 2009. krajem godine, a ja sam 2010. krenula da treniram i trenirala sam 6 meseci trčanje, onako, čisto onako, a ljubav prema hodanju je to... To volim od malih nogu jer sam u četvrti razred bila preko škole u Zvonačku banju gde je bila seniorska reprezentacija Srbije hodačka gde su se spremali za evropsko prvenstvo i oni su tu videli moj talent za hodanje i tad su me dali lažnu nadu da će me kao pozvati da treniram, ali to je, no, kada izlaziš iz dete, to je nešto, to najti najgore. I od tada je počela ta moja ljubav i sad sam krenula to i to će da bude. I kada je stigao Krstović i krenuo atletski klub, ti si krenula ozbiljnije i tvoji najbolji rezultati takmičenja? 5 km 25-35, 5 sekundi mi je hvalilo za normalno za svjetsko prvenstvo, ali malo je trema i psiha i to. Šta kažu tvoje mogućnosti kada je u pitanju vreme, na šta ciljaš, na koje vreme i naravno Nikola ide na svetsko prvenstvo, očekujem neki tvoj cilj? Pa, nadam se da ću u sledeće godine na 10 km da ispunim normalno za svetsko prvenstvo, a naravno 2016. olimpijada. Sanjamo olimpijadu. Dobro, Nikoli ćemo poželimo naravno, srećan put i sve najbolje tamo.